Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo peći krmenadlu u rerni, tako da ispadne sočna i pikantna. Za to nam je potrebno 1 kg krmenadle bez kostiju, potrebno nam je krompir, beli luk, biber, so, mast, kačkavalj i ovako šnite slanine. Prvo što ja sam uzela bez koske, zato što kada ćemo je peći, ona će se brže ispeći, a ako vi ne možete da nađete, nego je nađete s koskom, otklonite kost da bi se brže i lakše ispekla, a sa koskom će se sušiti i duže će se peći. Prvo što ćemo uraditi, zasecit ćemo ovako krmenadlu, ali nećemo ići do kraja. Znači ovako, na ove šnite. I tako ćemo celu ovu krmenadlu uraditi. Beli luk, isto uzet ćete jedno 5-6 čajnova belog luka, ali nećete stavljati ceo unutra, nego ćemo ovako iseći na ovako polutke, koje ćemo stavljati isto između ovih delova krmenadle. Sad idemo da isečemo krmenadlu, pa ćemo nastaviti dalje sa pripremom. Evo, meso smo isekli. Evo, vidite kako to izgleda. Znači, ne idete do kraja da isečete. Sad ćemo premazati ovu tepsiju gde ćemo peći sa mašću. Rernu uključite na 200 stepeni da se već greje, da bude dobro ugrejana kada budemo stavili meso i krompir da se peče. I sada prebacujemo krmenadlu, meso unutra i idemo solimo. Svaki ovaj zasek gde smo zasekli posolimo. Onda uzmemo bibera. Isto ovako između. Sada prelazimo na beli luk. Stavljamo po jedan kriškicu belog luka. Možete sve ovako da potrošimo. I sada prelazimo na kačkavalj i slaninu. Kačkavalj ću prepoloviti. Stavimo ovako. Isto u svaki zasečeni deo. Evo, kad sam stavili kačkavalj, sada ređemo šnitu slanine. Stavljamo sve ovako isto između. Slobodno gurnite dole, ovako se pritisne. Znači, imamo 200 grama slanine. I evo sad kad smo to poređali, malo ćemo odozgo opet premazati sa mašću. Ovako meso. I sa strane. I sada krenemo da stavimo krompir.
koje sam isekla ovako na ovakve kriške. Stavit ćemo isto tu, sa strane pored mesa. Evo kad smo poređali krompir i njega ćemo posoliti. Stavit ćemo malo bibera. I stavit ćemo 50 ml vode. Uzet ćemo foliju. Prekrićemo lepo sa folijom i staviti u rernu koja je prethodno ugrejana na 200 stepeni i peći ćemo sat vremena. Pred kraj ćemo skloniti foliju da se lepo to sve zapeče. Evo, posle 45 minuta izvadili smo iz rerne, skidamo foliju. Evo vidite kako izgleda. I sad ćemo staviti u rernu još jedno 15 do 20 minuta da se sve to lepo zapeče. I krompir da isto i onda se ispečeva, voda da ispari. Evo naš današnji ručak je gotov. Krmenadla se ispekla, otkrili smo foliju, posle jedno 15 minuta zapečeno u rerni. Sada ćemo izvaditi i poslužiti. I tako ćemo okolo poređati i krompir. Evo, poslužili smo naše jelo, sad ćemo ga iseći, prvo ćemo servirati krompir. Samo da je sad ćemo, vidite kako prelepo i sočno izgleda. Znači vi obratite pažnju na vašu rernu, meni je trebalo 60 minuta, a vaša rerna ako je slabija ili jača, znači uvek proveravajte da vidite otprilike za koliko će se meso ispeći. Eto, ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar, prijavite se na moj kanal i obavezno napravite ovo prelepo jelo sa krmenadlom. Prijatno!